Pozdrav svima, evo nas u novoj epizodi podcasta Bits and Bytes, powered by AxiomQ. Današnji termin smo rezervisali za dve posebne gošće, devojke koje su u Srbiji pre 5 godina uspjela da popularizuje jedan vrlo zanimljiv, intrigantan koncept, kreativan koncept, koji je nakon 5 godina dostigao veliku popularnost i one su tu da pričaju o tome kako su došli na ideju da se bave ovim interesantnim poslom, a naravno i da nam kažu kako to izgleda baviti se ovakvom vrstom kreative, kako su uspjeli da popularizuju ovu vrstu njihove ideje, između ostalog koje postoji naravno u svetu, a prvi put je zaživjelo u Srbiji zahvaljujući njima. Sa mnom su danas Sofija Simić i Aleksandra Pavićević. Pavićević, da, jeste, izvini, da, Aleksandra Pavićević. Pa, devojke, dobrodošle. Hvala vam što ste nam došli u goste. I pričamo o konceptu koji se zove slika i cirka. I to je zanimljiv koncept za amatersko slikanje. I pozvani su svi da učestvuju u tome i naravno pomaže puno u kreativnosti na neki način od ljudi stvara male prave male umjetnike i naravno to je koliko sam razumeo za skoro sve uzraste i postoje različiti koncepti vaše ideje. Pa eto, za početak htio sam pitam, kome je palo na pamet da pokrenete taj te radionice slikanje i cirkanje? Pa pa počelo je tako pre 5 godina, sad već, 2019. Tako, 2019. da, što sam ja čula od jedne Amerikanke kako je nedostaju radionice slikanja na koje je išla redovno u Njujorku. I ja, od kad mi je to rekla, meni je to ostalo kao neki crvić u glavi, kako je to zanimljivo i kakva šteta što to ne postoji kod nas, jer ja bih išla sa svim svojim drugaricama na tako nešto. I znaš, ono kad ti se nešto krčka u glavi, i jako sam dugo razmišljala, ja apsolutno nisam imala tada neke ambicije da budem preduzetnica, nego samo mi se svidjelo i kao, ako ne postoji, ajde, možda mi da probamo da napravimo. I tad sam kontaktirala Aleksandru, ona u tom trenutku nije radila, a pritom je bila ta osoba koja je mogla da slika, jer ja se nisam bavila slikanjem, tako da ja sam u slika i cirka i jedina osoba koja ne slika, verovatno. Kontaktirala sam nju i to je bilo jako zanimljivo. Pozvala sam je preko telefona, tad sam bila u gradu i pokušavala da je objasnim, Aleksandra, ja jako imam dobru ideju, kao treba ovo da radimo, ti sad imaš vremena, ti lijepo znaš da slikaš. I ja pokušavala sam da je objasnim i ona kao, Sofija, ništa te ne razumem, ali kao, ajde dođi u Beograd pa da mi objasniš. Da, zapravo je bilo lakše, ajde uživo da porazgovaramo o svemu tome. I kada je Sofija došla, nismo na kraj svijeta, Beograd i Novi Sad, i kad sam zapravo čula o čemu se radi, odmah sam znala da to je nešto što sigurno može dobro da prođe, baš zbog toga što je za amatere, nije nešto profesionalno, nije nešto što će terati nekog da je kao kurs, da ima više termina, već moment da se posvetimo sebi, da uživamo u svemu tome. I tad je ono bilo akcija. Čak sam preskočila cijel onaj biznis plan. Ne, samo je bilo kad je prvi datum i to je to. Pa, sve ostalo ćemo u hodu, samo reci koji je datum prve radionice. Mi smo za tu noć, ja sam došla kod nje u Beograd, za taj jedan dan do 5 ujutru smo sedele, tražile gdje se kupuju platna. Ništa nismo znale, gdje se kupuju četkice, boje, slikale prve teme, počele da pravimo sajt same, iako nismo imale pojma da koristimo WordPress. Ali eto, uz YouTube tutoriale, pravile sebi logo. Mislim, taj početak je stvarno nama jako značajan zato što smo bukvalno sve same uradile. Nismo imale ni novca sad da angažujemo nekoga da nam napravi logo, da nam napravi sajt, nego smo eto tako štapom i kanapom. Aleksandra je bila ta koja je rekla, zakazujemo radionicu za mjesec, ali sam rekao ne, ali nismo spremni. Da. Toliko ne, bit ćemo spremni. Jeste, tad je baš bila priča kao ja, pa kao, to je bilo recimo neki oktobar, ali tako, krajem oktobra, i Sofija je pravila planove za 8. mart. Da, ja sam kao dugoročno gledala, znaš dok se razradi. Ne, znači, ne, to mora pre nove godine definitivno, i odmah smo definisali da to bude 7. decembar, tako da sam odmah bila bolje da ne odugovlačimo previše, jer sve to vuče ka nekom perfekcionizmu.
I ako čekamo da to bude savršena platna, savršene boje, savršena lokacija, to se nikad neće realizovati. I onda je zato i bilo, same ćemo logo, same ćemo sajt, ajde sve što možemo, pa ćemo lako mi kasnije to da menjamo i da se ide na bolje, ali od nečeg mora da bude prvi korak. Da, i mi smo od početka čak, izvini Miša, nećeš ti da pritiš. Savršeni, savršeni gosti. Jako je zanimljivo, baš smo, toliko već radimo, imamo posla da smo i zaboravile taj početak. I onako kad razmislim, mi nikad nismo imali čak ni ono prijave u DM. Mi smo odmah sve kao preko sajta da bude ono full profesionalno. Nismo htjela ni da napravimo Instagram stranicu dok ne imamo naš sajt da možemo da stavimo, da linkujemo, da ljudi znaju da smo ozbiljni. Tako da smo se tu u početku namučila jer nam je Aleksandra dala tempo baš ono konkretan. Ja mislim da smo tad se i dogovorile, se vodimo tom parolom kao progress not perfection, i da, onda je to jedini način da guramo dalje. I evo, i dan danas. Sad upravo malo više gledamo ono da... I jeste, sad naravno da imamo bolje kecelje, bolje boje, bolje četkice. Da, mi imamo iskustvo. Svoje logo. Da, da, ali sad novi logo koji je sad neko profesionalno pravio, novi sajt. Automatizovana, ne peške da kroz Google formu gledamo koliko imamo slobodnih mesta, ali baš zato mislim da je ljudima značilo što smo izašli sa tim što je izgledalo savršeno sa njihove strane, možda je to bilo malo haotično taj back office sa naše, ali smo onda mic po mic sve to menjale i dovele novi nivo gde smo sad. To što kažete da bolje progres nego sad perfekcionizam, da ako se nešto dugovlači i previše se premišlja o tome, da neka često bude bolje, ajmo da uradimo sad, vidimo kako se ispadne. I mislim, svaka čast na hrabrosti. Koliko se od samog starta do sad promenio koncept, i ako možete malo za naše pratioce da prosto opišete kako izgleda jedna vaša radionica. Mm-hmm. Suština je ostala ista. Ono što se nije promenilo jeste da je to i dalje radionica za sebe, da imamo temu koju instruktorka slika korak po korak, da cirkamo tokom radionice, tako da ta srž se nije menjala. Ono što se promenilo u međuvremenu jeste da smo malo više slušali, da kažem, publiku u tom smislu kakve teme žele. Mislim, dosta mi eksperimentišemo po tom pitanju, uvek imamo nešto novo, ali da sad već znamo šta se najviše traži po tom pitanju, da smo menjali smo lokacije. Ono što se promenilo u međuvremenu, u početku nismo imali naš atelje i naš kutak u Beogradu i Novom Sadu, da sad imamo to neko naše malo gnezdo gde je najintimnija atmosfera i u potpunosti smo posvećeni tom druženju, a naravno uvek volimo da sarađujemo i sa vinarijama, sa nekim drugim restoranima i kafićima, zapravo da možemo da pružimo i jedno i drugo iskustvo. Ali ono što mislim da je najbitnije da se nije promenilo i šta ljudi dan danas priča jeste da im je jednako lepo na radionici, da uvek izlaze sa osmehom na licu i da jedva čakaju da se vrate ponovo. Da, to je sjajno. Mislim, to je feedback i najbolja potvrda da neki posao radi svoju svrhu, u suštini radi kako treba, jeste da postoje ljudi koji se vraćaju na radionice. Mi sam sam učestvovao na par radionica i mogu da potvrdim stvarno da je atmosfera isto fenomenalna i da su ljudi koji rade na radionicama vrlo uslužni i vrlo prijateljski nastrojeni, i naravno tu nema straha od toga da će se pogrešiti nešto, svako ima pravo da radi interpretaciju zadate teme koje se radi na toj radionici. Sad, kad smo kod tih tema, ko bira teme, kako se odlučujete za teme i krenuli ste iz Novog Sada i gde sad sve polaznici mogu da se prijave na vaše kurseve, to jest na radionice, to mi je interesantno, kako ste to uspeli? Što se tema tiče, tu onako baš eksperimentišemo, slušamo najviše publiku, mi nekad ubacimo nešto što mislimo da, eto, možda bi bilo interesantno, nismo do sad radili, pa eto, vidimo kako oni reaguju na to, pa izbacimo. Ono što je nama bilo bitno, jeste da se držimo tog slikanja akrilnim bojama, to smo baš onako tokom ovih godina Aleksandra i ja par puta pričala na tu temu, da li da ubacimo pa ajmo sad akvarel, ajmo sad da vajamo, ajmo sad da iskoristimo taj moment, ali nismo htjela da se širimo toliko, nego baš da budemo onako usko specijalizovane za ovo i da ljudi uvek znaju da će biti dobro. Jer sa drugim tehnikama često možda bude problem vreme, iskustvo, akril je onako najbolja, ja mislim, opcija za same početnike, da, najzahvalnija, i nismo htjeli da ih stavljamo u tu poziciju da se one osjećaju kao da ne znaju šta će sad da rade.
Tako da, to sam htjela eto da dodam kod ovog menjanja, da smo se uvijek držali toga da se slikamo, da se slika akrilnim bojama na platnu. Što se tema tiče, stvarno onako eksperimentišemo. Nemamo sad nešto da kažem, ne želimo da slikamo portrete ili isključivo slikamo neke pejzaže. Baš se trudimo da bude miks, pogotovo zato što sad imamo dosta radionice, onda svako može da nađe nešto sebi što, što mu odgovara. Da li su to tematske, pa to Marvel, DC i tako ti momenti, ili, ovaj, ili je to samo jednostavno neka priroda. Svako može da pronađe nešto što odgovara njegovom sentimentu, tako da... Da, i mislim da dosta i to znači ljudima koji se vraćaju. Recimo, ako neko voli da slika prirodu, uvek ćemo imati nešto drugačije. Zalazak sunca, izlazak sunca, proleće, leto, jesen, ako gledamo tu neku tematiku. Ako su poznata umjetnička dela, različite replike, neko će odraditi Van Goga, pa sad želi Monea, pa kasnije dođe na Dalija. Tako da uvek ove, ili kao što je DC Marvel, pa smo imali Harry Pottera, kuće, pa sad doći prvo na Slytherin, pa će onda Gryffindor i slično. Da, tako da, ovaj, trudimo se da bude raznoliko za svakog, što kaže Sofija, za svakog po nešto, a i ako se neko odloči da izađe iz svoje zone komfora, da opet ima i to u ponudi. Ja bih samo ovdje naglasila isto što je nama jako bitno, ovaj, i toga se držimo i mislim da se onako razlikujemo na tržištu po tome. Mi stvarno gledamo da sve slike koje se rade kod nas na radionici, da je to izvodljivo da se naslika za tih 2,5 sata, da smo mi seli i prvo naslikali tu sliku. Mi sve to, naravno, mi svaki put testiramo temu, uvek gledamo ako nama treba sat vremena, njima treba 2 sata, duplo duže vremena. Tako da trudimo se da ne stavimo neka nerealna očekivanja učesnicima i neke teme koje su neprimerene samim početnicima i amaterima. Da, i baš zbog toga da ne bi bilo kao šta je obećano, šta je zapravo realni rezultat. I to je sve, na primjer, slike, sve teme koje se nalaze na sajtu su isključivo postavljene tako što su fotografisane sa naših platna. Nikad se neće desiti, iako naravno sve inspiracije se nalaze na internetu sa različitih izvora, nikada neće biti to skinuto sa izvora i postavljeno na naš sajt, nego prvo mi odradimo, to je taj neki standard koga se držimo. Odmah da osmislimo kako će ići koraci, testiramo naravno usput, ovo je bilo škakljivo, možda zamenimo da ide prvo ovaj korak, pa zato ovaj drugi, ili nešto da se izmeni u celom tom procesu i da oni znaju da upravo to što stoji na sajtu, to je ono što će ih prvo sačekati kada dođu na samu radionicu i ono što oni mogu da izvedu za tih 2-2,5 sata. Interesuje me ko su ljudi koji dolaze na radionice, kako se ljudi osjećaju i da li prosto postoje neki tip osobe koja dolazi na radionice. Evo, vi ste nabrali tu sijaset tema od klasičnog slikarstva pa do popularne kulture. Je li imate neku statistiku kod toga šta ljudi vole da slikaju? Najviše vole da slikaju generalno prirodu. Da. Pejzaž, to je definitivno najpopularnije, da kažem, među učesnicima. A što se tiče ljudi koji dolaze, zaista je raznoliko. Od toga koje su godište, ajde da kažemo da je usko ono najčešća grupa, od nekih 26-7 do recimo 40 godina, to je najčešći broj. To ne znači da nema mlađih i da nema starijih, dešava se i to, i imamo sremno na vrijeme i radionice za roditelje i za decu, tako da i ove najmlađe članove možemo isto za svakog ponešto. Za svakog ponešto, ali uglavnom je tu da kažemo oko nekih 30-40 godina otprilike. Mada imamo često i penzionere na radionicama, što nam je super, zato što to kad dođu jednom, iako im se dopadne tako nešto, oni stvarno naprave eto tu rutinu da jednom mesečno, na primjer, dođu na radionicu. I njima je to super da aktiviraju malo i mozak i ruku i taj moment kreativnosti. Baš ih ispunjava. I do potpuno svoje vreme u penziji, ako da, ništa drugo. Da. Ali baš bude slatko. Imali smo tako unuke sa bakom da dođu. Da. Pa deca kupe roditeljima poklon da dođu na radionicu. Ajno, sjajno. A kako je bila reakcija te neke, ajde kažem, umetničke zajednice i svega do toga? Da li su... Da li to se doživljava kao sad kao neka instant umjetnost ili je to prosto možda nešto što ste rekli, eto, za penzionere može da doprinese nekom kreativnom razvoju ili održavanju nekih sposobnosti? Ja iskreno mislim da se to nije dopalo iskusnim umjetnicima dobro. I profesionalcima. Toga, da, mislim da ne. Iako smo se mi stvarno uvek trudili da se potpuno
nekako isključujemo iz tog momenta, mi nismo škola slikanja. Mi svaki put radionicu započinjemo tako što kažemo da mi nismo škola slikanja. I da se odmah ogradimo. Da. Da, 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 da. Zato što to svakako treba da radi neko ko je stručan za to, ko je završio akademiju. Ali nekako mislim da možda to što si rekao, to instant umetnost, da im se taj moment nije svidio, a s druge strane, ja mislim da je to jako dobro jer smo nekako približili to ljudima. Nekada ljudi imaju neki strah da odu čak i u muzej. Mislim, da imamo taj neki moment, da li klasni, da li, ne znam tačno da objasnim, ali da jednostavno ljudi nekada... Generacijski, verovatno, da. Imaju taj problem da eto, se uključaju u taj svet, jer kao nisam ja za to. A često smo imali ljude na radionici koji se slučajno nađu tu ili ih neko dovuče i onda shvate kao, bože, meni ovo jako lepo ide, ja imam talenta za slikanje. A nikad ne bi se oprobali u tome i nikad ne bi otišli u školu slikanja, na primjer. Tako da... mi se nikad nismo trudili da se predstavimo kao stručna lica, a što se tiče podrške, ne mogu da kažem da smo je nešto dobili. Da. Podrške, recimo, to je bilo moje sljedeće pitanje. Kada je taj bio moment kad ste shvatili da od ove, kao, nazovi hobija, ideje, kreativne ideje, to polako postaje poslovni model i mogućnost da svi profesionalno ostvarite kao profesionalci u kontekstu toga da organizujete ovakve vrste događaja i sami ste rekli da u principu ste krenuli od samog starta da delate što profesionalnije, pa me interesuje kako to, kako ste to zaključili, šta treba da bude profesionalno, šta je za korak iznad od onoga da to bude samo hobi, eto, da postane model. Da, pa mislim da smo se dobro pozicionirale tu jer smo već imali nekog prethodnog poslovnog iskustva. Mene je malo i faks, završila sam fond, tako da sam malo drugačije gledala na sve to od starta, kako treba da se postavi, kako se radi sa klijentima. Generalno, moj prethodni posao je dosta zahtevao rad sa ljudima, sa klijentima i žalila sam da se tako i postavimo. Tako da, mislim da ljudi kod nas nikad nisu to vidjeli kao neki hobi sa naše strane, jer zaista je to odmah izgledalo kao neka mala mašinerija i šta se izgleda iza zavesa, jer nikad nisu osjetili taj neki propust sa naše strane, koji nije da se nije dešavao, ali da smo znali kako da izvedemo sve to i da zapravo pružimo najbolje moguće iskustvo. Uspostavili smo taj neki protokol, ali mi stvarno, ako se pogledaju naša radionica u Subotici i radionica u Nišu, isto će biti namešten stalak, da, četkice, nama je bitno da sve to bude tako, eto, pod konac, da kažem. Tako da uvek imamo ta pravila kojih se držimo da to izgleda kako treba. Aleksandra je stvarno imala to iskustvo iz tog managementskog dela. Da. I najviše to njeno iskustvo doprinulo za taj back office moment organizacije, jer ja sam završila engleski, ja sam radila puno sa ljudima, ali na drugi način. Ja sam više to on stage. Da, front i back. Da, da. Tako da tu smo se nekako super kliknule. Upotpunile smo jedna drugoj te minuse i pluse. Jeste. I kasnije smo to naravno preneli na ceo tim kako je krenuo da raste. Naravno, u početku smo to bile nas dve. U svakom gradu, svaki vikend. To je bilo pakleno. Jeste, bilo baš neskodno u tom periodu, pogotovo što ja nisam bila zaposlena u momentu kada se pravio plan slike i cirke, ali sam međuvremeno dobila posao. Da, tako da to je bila jedna i druga. Radim od ponedjeljka do petka, redovan posao i onda vikend slike i cirke. Mislim, to je naravno bio daleko manji broj radionica, sad odradimo za jednu nedelju što je bilo prethodno dva mjeseca, recimo, otprilike. Ali ono što je bilo nezgodno jeste da smo mi išli u svaki od tih gradova gdje držimo radionice, da li je to Subotica, da li je Novi Sad, pa ja dođem kod nje, Beograd ono kod mene, kola i Niš. Tako. Da, bukvalno. U Srbiju smo obišle nas dve, ja ne znam, to je trebalo da se zabeleži koliko kilometara je bilo u toj godini. Jesi, mi imala kofer koji je bukvalno spreman, tipa, to u svakom trenutku samo ubacim par stvari i znam da sam u nekom sljedećem gradu. Ali kad je krenuo, naravno, se širi tim i da se da imamo i druge članove i asistente i instruktore da na isti način vode. Ne u smislu na isti da to bude sad kao da smo roboti i sve copy-paste, ali neke stvari moraju da budu iste. Svako će imati svoju harizmu, svoj način na koji
možda priča sporije, neko će se više šaliti, neko manje, ili slušamo jednostavno kakav je sklop ljudi koji su u tom trenutku, ali ono kako se vodi, kako idu ti koraci, kakva je postavka, to je od Subotice do Niša isto u svim gradovima. Sad, ako se ne varam, imate 9 gradova. Da. Jel tako? Da, sad mislim, da. 9 gradova. Treba to postići. Eto, za pet godina vi ste uspeli da napravite mrežu i da napravite tim koji vam pomaže u realizaciji svih tih radionica. Postavlja se pitanje ono kao gdje granice? Za sva Srbija. Šalim se, ali ovaj, ono što je dobro jeste da nijedan od tih gradova koji je pokrenut, nijedan nije bio da kažem na silu ili da smo mi namjerno htjeli da izđemo to tržište, bukvalno su ljudi tražili. Zvali da mi su nas. Znači nije ono push marketing nego pull marketing sa te strane. Dobro, Novi Sad i Beograd standardno, to su gradovi u kojima živimo, tako da tu nije bilo prevelike polemike. I Subotica, grad iz koga dolazimo obe. Tako da je bilo kao pa, nećemo da izostavimo nju iz cijele priče. I zatim Niš, opet nekako gledamo da ne zaobilazimo jug. Niš je grad koji zaista ima divne ljude, divnu jednu kulturu, a jako mali broj događaja. To je počelo u posljednje vrijeme da se menju, u tom trenutku kada smo mi pokrenuli tamo radionice, ljudi su bili u šoku, jer su bili kao, kod nas se ništa ne dešava, napokon imamo nešto zanimljivo. Tako da to je krenulo od tih standardnih gradova i kasnije bukvalno kako je išao iz Zrenjanin, Pančevo, Kruševac, tako što su ljudi dolazili u gradove gdje držimo i su mi shvatili pa ako su oni spremni sad iz Kruševca da voze do Niša, da dođu na radionice i kasnije da se vraćaju, pa zašto ne bismo onda s vremenom vremena imali u Kruševcu ili u Somboru i slično. A i upravo zbog te decentralizacije dešavanja, da ne bude sve da se dešava u Novom Sadu, u Beogradu, nego da imamo i tako nekih zanimljivih stvari u manjim gradovima. To je jedan od pohvalnih aspekata vašeg projekta, jeste da se stvarno bavite decentralizacijom kulture, da prosto ne bude sve se dešava u Beogradu i eventualno Novom Sadu, da postoji, mislim, u celoj Srbiji zainteresovanih ljudi koji žele da dođu na vaše radionice i da su čuli pre svega, mislim, imate jako dobru reputaciju i da to što ste rekli da organizacija je ono ključ tog uspeha, mislim, iz ostalog Sandra fakultet organizacije i nauka se pokazao. Naopako da nije tako. Da ste počeli preko sajta i onda ste krenuli da se bavite društvenim mrežama. Pa mi recite, koliko su vam te društvene mreže sad donele na popularizaciji, pretpostavljam da jesu, i koliko vam je stalo od tog imidža i prosto trudite se oko toga da budete prepoznatljivi. Pa ja mislim, nama su društvene mreže jako pomogle u razvijanju posla. Ja ne mogu ni da zamislim kako bi to izgledalo bez, evo iskreno, to mnogo, mnogo teže. To je čak i skroz drugačije izgledalo pre 5 godina i te društvene mreže i kako smo mi sve to organizovali, ali nama je i to jako značilo, taj moment što smo znali da ljudi koji dođu na našu radionicu hteće da podele to iskustvo. I onda smo uvijek i potencirali to, podelite, tagujte nas, pravile razne, mislim i dan danas imamo taj mesečni giveaway da darujemo jednu ulaznicu, to je kotizaciju za radionicu. Tako da su nama i sami ljudi pomogli da se razvijamo u tom smislu. Ali to vjerojatno je organski, da kažem. Mislim, nismo ništa forsirali. Mi smo puštali s vremena na vrijeme, pogotovo tad kad smo krenuli, nismo ni znali da puštamo reklame. Da, mislim, mi dan danas... Učili ste pretpostavljeno. Da, dan danas kada pustimo to glavno boost preko Instagrama, sad mi ne bismo znali da idemo kao full ads manager. Nismo, na primjer, imali smo tu sreću u nesreći da nam nikad nije bio potreban marketing na tom nivou zato što se širilo od usta do usta. Da, organski. Bukvalno ljudi su širili svoje pozitivno iskustvo, svoje utiske i to samo išlo od jedne osobe do druge. Eto, mislim, počeli ste 2019. godine, svi onda znamo šta se desilo sljedeće godine i korona je bila tu i tek započeli sa radom i sve moralo da stane. Kako ste... Nama su bila propast. Da, to je bio taman moment decembar, januar i bukvalno ovako krenulo sve i samo... Samo smo pali. Mislim, mi smo radili samo u kafićima, a kafići nisu radili. I došli smo vikendom, a vikendom je bio politički sat. A korona vam je prilično na neki način pomrsila koncept i krenuli ste
da smišljate kako na koji način ljude da ovaj animirate, zadržite, da. Jeste. Mislim da je bilo ključno u tom trenutku, prvo stavit ćemo sa strane da smo mi radili u tom trenutku, tako da nije bilo pitanje egzistencije, kako ćemo, šta ćemo s celom tom situacijom, ali nam je bilo bitno da ne zloupotrebimo to sad kao menjamo poslovni model ili nešto u tom trenutku, već da zapravo imamo tu konekciju sa ljudima. Nemojte da nas zaboravite dok se ovo ne izdešava. I tad smo došli na ideju zapravo da držimo Instagram live koji je bio besplatan i poenta je bila da jednostavno kad smo svi zatvoreni kod kuće, pomoću štapa, kanapa, ko šta ima, pomastere, bojice, od dece, nešto, bilo šta, i da jednostavno provedemo 2 sata kreativno družeći se i slično. I to se pokazalo zapravo kao odlična stvar, jer su tada ljudi zapravo najviše počeli da nas dele. Mi objavimo, sad u subotu kreće politički čas, ne znam, recimo 4, od 6 kreće naša radionica, družimo se online, i tad se zapravo i Niš aktivirao. Oni su, Nišije su tada prvi put čuli iz naše radionice i tako i krenulo sve to posle korone, kao ja, pa kao ajde dođi ti kod nas da vidimo kako sve to izgleda, i to je zapravo održalo tu našu vezu sa njima, pro društvene mreže, jer ne bismo imali naravno šta i da koristimo od materijala u međuvremenu, pa sad kad se smiri cijela situacija kako da se vratimo na tu putanju koju smo imali pre tog famoznog marta. A drugo, mislim da su se ljudi tada i sa nama združili, sa Sofijom i Sanom, sa tom harizom koju smo se mi trudile, kao što je uživo na radionicama, da nema tog momenta i sad zato što smo preko ekrana, da nećemo da se smejemo sa vama, družimo, čujemo neke vaše ideje, i to je definitivno moment kad se završila cijela ta fama, to jest tu negde na leto, kad smo mogli da se vratimo na uživo radionice, nismo uopšte osjetili, jednostavno ljudi su momentalno bili su kao, jedva čekamo kad su novi termini, ajde da se družimo. Čak ste povećali zajednicu, mislim, ljudi koji da, da. Pa zato što mislim da ljudima značilo taj terapeutski moment slikanja u cijelom tom haosu, da su se baš opuštali uz nas, i baš je bilo jako zanimljivih. Mi smo tada posle tih Instagram live-ova, to smo dosta dugo radili, onda smo posle krenuli preko Zooma. Ipak da to malo liči na nešto. Da. Da organizujemo radionice. Da, bude, da smo da nam ne lete srca okolo dok slikamo. I tad smo krenuli da organizujemo preko Zooma, i onda smo napravili čak i model da smo slali pakete ljudima na kućnu adresu sa svom opremom za slikanje te teme koju radimo taj vikend, na primjer. Tako da to isto bio jedan zanimljiv moment nas života u pošti, gde smo svaki dan išle i nosile cegere. Sa paketima. Da, kutija. Ali meni je to onako baš jako značilo, eto što kažeš, i da održimo taj moment i da održimo tu vezu sa ljudima i konekciju. I posle smo se vratili uživo radionicama, nismo radili online radionice više, jer smo baš hteli taj kontakt sa ljudima. Da, obe smo ekstrovertne po karakteru, i onda nam je falilo malo te energije da razmenimo, ali i desilo se da nakon što smo nastavili da radimo radionice uživo, da su s vremena na vreme bi ljudi nas pitali da li ćemo imati online radionice, zato što jednostavno postoje neki gradovi gde mi ne možemo fizički da stignemo, pitali su iz drugih država da li postoji mogućnost da slikaju na taj način s nama. I onda se nekako rodila ta ideja da napravimo Slika i cirka i videoteku, što je naša platforma gde imamo snimljene lekcije same slikanja datih tema koje smo izabrali, korak po korak, isto kako bi izgledalo na radionici, tako slika instruktorka sa vama kod kuće, slika na svom platnu, objašnjava sve, i onda vi pratite i slikate sa njom kod kuće. Tako da je to nešto novo što smo sad ubacili, ne sa idejom da izbacimo radionice uživo uopšte iz programa, nego čisto kao nešto da nam stoji. Baš za one koji nisu prilici da nisu prilici, i često se dešava koliko god da se stvarno trudimo da imamo puno termina, da proširimo kapacitet, činjenica je da se naše radionice brzo popune i da uvek fali neko mesto preko, a u ovim situacijama možete da imate slike i cirke kod kuće. Tako da to je bilo onako malo, koliko god da ćemo uvek imati po neki broj više ili se oslobodi neko mesto, ali ako je baš ono da, ne znam, hoće da se skupi drugarice, momak i devojka, da imate sami za sebe moment, dešava se recimo mame sa malom decom ako nemaju kome da ostave na čuvanje, a žele kada beba spava da se posvete sebi, trudnice da ne bi bile među ljudima, to je moment kada se posvetimo njima, odnosno da kažem kroz tu videoteku, da mogu da osete čar naših radionica. Da, i to mislim što kažete,
van Srbije, da neko da. ima priliku da eto, se druže sa vama u suštini i da, da eto, taj terapeutski deo kreativni da, da ispuni sebi. Sad me to je interesuje taj poslovni model koji ste razvili u suštini, da je od tog hobija i interesantne ja radionice, vi ste počeli da razmišljate o tome kao prave poslovne osobe, žene koje se bave ovim i povrh svega što je vrlo značajno jeste da ono kao dve devojke su od ideje razvele posao. Da. I onda ste rekli da niste imali nešto baš puno pomoći od, od osim od vaših najbližih i prijatelja, ljudi koje koje znaju. Šta mislite? Mislim, zašto to tako? Da li, ima, da, da li kod nas postoji posticaj za, za ovakve, ovakve ideje? I ovaj, šta, šta je potrebno da bi se to u suštini desilo? Kako su vaše iskustva? Tako... Mi nismo... Ne... Odmah da se ogradim, mi nismo ni tražile pomoć s te strane. Htjela same, htjela smo tako, same da, u smislu da ne čekamo, sad neću da čekamo ovaj konkurs da bi krenula, da mogu da zakažem radionicu, neću da čekamo, mislim vidite kako je krenulo s Aleksandrom, tako da nismo ni imali vremena da razmislimo. Ko će odmah će sve? Kao, nismo ni znali da postoje subvencije ili tako nešto, da. Nego kao imali smo nešto malo ušteđevine što smo gledali, što smo mogli da uložimo u početku i onda tako eto da se kako se vraćalo tako smo ulagali dalje da. I to je to. I ovo da ne bude neka demotivacija za ostale preduzetnike i preduzetnice, stvarno postoje subvencije, postoje fondovi koji se bave time. Nas jednostavno nismo htjeli da idemo tim putem jer kažem mi smo sve sad i odmah, tako da ovaj šta možemo danas za sutra, to ćemo odraditi, ali ovaj, ima često konkursa ko može da, da prati 2-3 puta godišnje, obično, što na nivou Srbije, što čak i posebno na nivou Vojvodine, definitivno postoje podsticaj, ali naš je bio nekako put da smo htjeli da to bude naše samostalno, da znamo od čega smo i kako krenule i upravo od ušteđevine i kasnije samo da sve ono što uđe u, u da kažem posao, u biznis, da i to vraćamo kroz neke inovacije, kroz proširenje inventara, novih mesta, lokacija i, i dalje. Samo se slušam, stvarno iz, iz vašeg utiska deluje sve tako da je to lako i da je to jednostavno. I ovaj, jeste imali prepreke neke, mislim, šta vam bilo najteže, to recimo da, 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 da sama realizacija, organizacija prostora, pa onda ta tematska, kažete, kafići i, i... Pa mi smo prvo morali da nađemo prostor gde bismo uopšte mogli da organizujemo, tako da prvo smo tu išli kao, to je bukvalno bilo kao da pičujemo ove ideju raznim kafićima. Mi smo sad došli do toga da nas kafići zovu da bi oni sebe ispromovisali, ali u početku nije bilo tako, niko nije razumio ni šta mi radimo. Da. Kao, prvo je bio taj izazov da mi objasnimo prvo našoj publici, koja nije postojala, ali koju smo gradili, šta je slika i cirkaj, jer sad je mnogo lakše pokrenuti ovako nešto jer svi razumeju već koncept, ali tad, tako nešto nije postojalo u Srbiji, pa nema veze ako nemaš iskustva, nema veze ako nikad nisi slikao u životu i tako ti momenti. Što se tiče izazova od toga eto putovanja, mi smo stvarno non stop radile, non stop. Mislim da 2 godine mi nismo imale slobodan dan ni jedan, jer opet ti ne možeš da, kad si preduzetnik, ne možeš da isključiš telefon, na primjer, taj moment. I ne samo telefon, ne možeš ni mozak. Da. Na kraju dana uvek ćeš razmišljati, ja, šta može da bude bolje? Ja, da li sam zaboravila da pošaljem neki mail? Ja, nisam stigla da postavim nešto na Instagram ili slično. Sad naravno neke te stvari budu i malo lakše jer imamo tim koji je sa nama i neko ko će ako i mi zaboravimo misliti umjesto nas, ali tato to jeste bilo, ajde sad i u momentu kada imamo svoj posao, sad šaltaj se, e sad sam u jednoj tematici, sad sam u drugoj. Sofija radi jednu smenu, ja radim drugu smenu, telefonom zvoni po celo dan. Da, da, da. Stižu mailovi i tako da tu je bio taj moment, a ajde pored svega toga ima i privatni život. Sa porodicom, sa momcima, sada sa muževima. Tako da bilo je ovaj malo nezgodno napraviti taj balans i to je, ja mislim, bio i najveći izazov. Mislim, u tom trenutku, da. Da kažem, lični najveći izazov. Poslovni, upravo to kako objasniti ljudima šta zapravo radimo. Pa i dok smo došli do momenta da sarađujemo sa firmama, da držimo team buildinge. Isto, kako da objasnimo sad. Angažujte nas da vaši zaposleni slikaju cirkaju sa nama. Da piju toku radnog dana. Recimo.
Tako da bilo je dosta, naravno da ne pričamo o tome, imamo zakazanu radionicu, nešto nam nije stiglo od materijala. Nemamo platno. Gde su nam boje? Da, mislim... Ja moram da ispričam našu anegdotu sa tih online radionice za boje i za kutice. Prva online radionica na Zoomu, da. Da, šaljemo pakete, što smo spominjali, da imamo samo materijali, sa u tom trenutku mi ne znamo što da pakujemo boje. Jer kao kada kupujemo knjižare onim tubama, to su tempere, nije akrilna boja. I nađemo mi neke kao kozmetičke kutice i ajde sipat ćemo to. Ništa, mi sve to zavrtimo, spakujemo pakete, sve to učvrstimo, ide na poštu i kažemo ljudima nikako ne otvarajte do radionice. Da se ne bi osušila boja. Znači kao, jer ako otvara, osuši se akril, ne može da se rastvori sa vodom i onda sad šta ćemo tokom radionice. I to je recimo, neka bude da je trebalo da bude u subotu, u četvrtak, u recimo 6 posle podne, zove mene jedna žena kao, pa gde ste vi, ja sam na linku, kao nije još počela radionica, sad ja prosto se prisjećam kako sa četvrtak, šta se deša. I ako ne, kao gospođu, to je u subotu, kao ništa se ne brinite, kao samo ako ste otvorili boje, zatvorite ih, kao vidimo se za 2 dana. I ona kao, pa kao kad već pričamo, samo da ja 2 boje uopšte nisam mogla da otvorim. Ja sad gledam kako sad ne može da ih otvori i onda shvatim kako je ona kozmetička kutica, tu je malo procurala akrilna boja, tu se napila kao plastika i da ne može da se otvori. A mi smo po cijeloj Srbiji slali pakete. Po cijeloj Srbiji. I ja samo zovem Sofiju, reko, Sofija, sad kao šta se desu, kao ona ne može da otvori boje. A sad moramo da zovemo svakog redom, da pitamo da otvore. Da, ako bilo eksplicitno, ne otvarajte boje pre radionice. I nisu. Mi smo zvali neki nisu mogli. I onda smo mi dan pre radionice, mi nemamo pojma šta da radimo sad, jer svi su ljudi platili te pakete. Onda smo googlali da vidimo šta je uopšte alternativa. Pa smo našli kutice za med. Za med. Koje su s onim silikonskim poklopcem, jer se to neće zalepiti. Nema moment kao da se zašarapi. Silikon, da. Pa smo se nalazile u ponoć. Ja da, zato što je bio problem. Boje su kod mene, a kutice su kod Sofije. Logistika. Znači, U dva grada. I to moment, a ja radim drugu smenu s Amerikancima kao projektni manager do 10 uveč. Znači ja pre toga praktično i ne mogu da krenem. Mislim, radim od kuće, ali sad ne mogu sa sve laptopom. To je bio moment, dolazim, krenula sam malo ranije i imam zakazan sastanak nešto sa klijentom i kao ulećem kod Sofije i kao jedna i druga, taj moment panike, stresa. Šta sad i kao želimo da plačemo, kao nemam vremena da plačem, kao nemam vremena, kao samo rešio ovaj problem, idem na sastanak, pakujemo boje i onda je bilo Novi Sad i Beograd, smo razvozile smo. Lično išao da dostavimo boje. A Niš i Subotica, ova ostale gradove smo slali, bili kao nadamo se da će vam stići, ako ne, smislit ćemo nešto na taj dan. Da. Svaka čast na mislim požetovanju. Bilo je mnogo takvih momenata, ja mislim, tog trčanja, zato što nikad nismo hteli da ispašta neko na radionici i da se otkazuje jer nešto nije bilo izvedeno kako treba. Upravo ono što je pričala Aleksandra, da sve izgleda profesionalno, iza kulisa se raspadamo možda, ali ta platna će stići, ta boja će stići, pa makar mi ne spavale, ne jele 7 dana za redom, nekako ćemo organizovati. Pa dobro, mislim, na osnovu takvih iskustava ste i naučile koje platno da koristite, koje boje su kvalitetne četkice. Iz grešaka smo jako naučile. Da. Nikad greška, uvek lekcija. Da. I delujete da ste se baš naspavale. I odmorile. Ali, eto, mislim, drago mi je da imate podršku i vaših najbližih i da vas motivišu, naravno, da radite dalje. I sad pominjete te planove, se pokrenuli ste da šaljete pakete i te videoteka za učenje i preko sajta radite takve stvari. Opet želim postavim pitanje za Srbiju, da ste planirali malo da se proširite ili vaš koncept, ili da gostujete negdje, ili da li postoji ta opcija? Van Srbije? Pa mi smo već imali neke razgovore vezane za to, ali nismo još ništa sad ovako razradili da možemo da objavljujemo. Dobro. Hoću da samo kažem da je bilo upita. Eto, jer nekako se brend proširio i tamo, ime je zvučno dovoljno da eto ljudi zapamte pa nas pronađu da li na sajtu ili preko Instagrama i kontaktirali su nas par puta, ali nismo još došli do toga sad baš da
napravimo franšizu van Srbije. Da, postoje interesovanje, ali to je ono što ste verovatno do sada i vi i ovaj pratioci primetili, jeste da mi ništa nećemo raditi ako ne možemo to da odradimo skroz profesionalno. Tako da do sad vrlo verovatno da smo mogli da pokrijemo Balkan, ali to bi bilo i pomoću štapa i kanapa, ali ne u smislu da smo mi posvećeni. Znači to je bilo kao, e, ajde da se kaže da smo sada u ovoj državi, u ovom i ovom gradu, ali da ne možemo, naravno, se kloniramo i da budemo prisutne. Tako da to su neke stvari koje jesu u pregovorima, da je moguće, ali hoćemo da stvarno znamo da u tom trenutku mi možemo da damo sebe, da se sve to realizuje kako treba i da ono, ako je recimo Podgorica u pitanju, nema razlike između Beograda i Podgorice. Znači to je opet taj standard i znamo kako to izgleda i nema sad, e, ovde će biti bolje boje, ovde gore boje, ovde čatkice ovakve. Ne, znači to onda mora da bude uniformisano. Od sveg tog planiranja, naravno da je se to odrazilo na vaš profesionalni razvoj i na to da ste naučili nešto i prosto dostigli neki novi nivo. Kako se to prosto na vaš profesionalni, na vaše originalne zanimavanja odrazilo i kako vas sad ljudi gledaju? To što sam teo, što sam pomenuo, kao, dve devojke su se organizovale. Da napomenem, Girl Power mi je prilično prvo u moj svakam čast, ono, devojke, što ste uspjeli da se ovaj, izborite za svoj deo nekog poslovnog okruženja. Pa mi interesuje to profesionalno, koliko vam je značilo ovo sve što ste počeli da radite kao samostalno vezano za eto, razvoj dalje. Pa jako nam je značilo. Ja, mene tako nekad kad sretnem ljude sa fakulteta ili profesore, ovako, pa ni ne znaju čime se bavim, meni je smiješno kad me pitaju kao, ja, jel radiš u struci? Ja kao, pa ne. Ja kao, pa ne, dobro, sad nema veze. Mislim, ja iskreno ne razmišljam o tome više. Ovaj, meni je nekako taj moj posao, moja struka mi je značila u smislu tog rada sa ljudima, što je ono što mene održava i što najviše volim u slika i cirkaj. Mislim, ja sam trenutno na porodiljskom, tako da radim samo onaj deo sa ljudima. Ali ovaj, meni je to jako znači ovako na ličnom planu, da kažem. Što se tiče profesionalnog razvoja, mislim da je tu onaj moment što smo mi jako puno toga naučile kroz sve ovo, samim tim što smo same radile te neke stvari. Naučili smo i šta ne možemo same da radimo i kad je taj moment kad moramo da izdelegiramo stvari, kada jednostavno nešto u jednom momentu, ja mislim da je to i preraslo nas i onda smo mi morali da se prilagodimo tome, da oformimo taj neki tim, neke ljude na koje možemo da računamo i mislim da to i dalje raste, tako da to će se vjerojatno i ovaj naš model sada menjati u narednim godinama. Da, slažem se. Mislim, to jeste dosta uticalo, kažem, i neki moji background i posle kao projektni menadžer, upravo to kako ćemo, projektni menadžer sve rešava, ono što treba za juče da je gotovo otprilike, da je mnogo značilo da baš bude ovo na tom nivou na kom jeste. Da li da je rad sa ljudima, da li nešto će biti po standardu, nije sad, jedna radionica će biti ovakva, druga onakva, pa na koju nogu sam ustao, ne, zna se kako se radi posao i kako se to treba da izgleda, naravno kroz neku šalu i tu interakciju sa ljudima. I zapravo da je i to ono što ih je najviše vezalo za nas, jer mislim dosta ljudi dolazi sad već 5 godina naše radionice, da sa nekima smo prošli kad su se verili, ko je došao na prvi dejt, pa zatim su stvarno momak i devojka, muž i žena, deca, baš ovaj je bilo isto, jedna devojčica je dolazila, pa recimo možda treće naše radionice, kako je bila tako ovolicna i sasvim slučajno sam je srela pre nedelju dana, sad je naravno više od mene, ali to nije baš mnogo teško postići, ali da jednostavno ispratimo da je neko to jeste liče neke priče i da smo uvek i mi voleli da porazgovaramo na taj način sa ljudima. Oni nisu za nas neko ko samo dođe i ajde došao si i odradio si posao, doviđenja, nego upravo to volimo da čujemo njihove priče, volimo da ih pitamo kako ste, kako mi je bio današnji dan, jel vam prijala radionice, se upustili. Ne zbog tog momenta, dođite nam ponovo u smislu kao da radimo taj neki sale moment, nego kao, drago nam da mi je bilo lepo, jer to znači da smo uspeli u tome, da ste se upustili. Neko dođe i kaže, ja zaboravila sam telefon, nisam ni primetila 3 sata da telefon nije sa mnom. I onda da zbog toga ono što nas zapravo i čini srećnom i da shvatamo da ovo sve ima neku poentu. Da,
jako mi je drago što radimo nešto što usrećuje druge ljude. Ima neki viši cilj, da kažem. Zato što nije samo da smo smislili neki biznis i sad radimo to zbog novca, nego stvarno nas to ispunjava instinkt. Mislim, ja ne znam da li je to neki kliše reći, ali ja stvarno mislim da onako pomažemo ljudima da se opuste i nekako činimo neko dobro u ovom svom haosu koji postoji. I ta interakcija sa njima, inače važno pravilo, naćeš da raditi sa ljudima. I nećemo grešiti dušu. Svi znamo da. To je, zna nekada da bude teško, ali grupa ljudi, da kažem generalno, profil ljudi koji dolaze kod nas, totalno ni podoštavaju sve to, zato što mi se toliko napunimo tom energijom posle radionice sa njima, da onda stvarno sve ima tog smisla, jer nije sad kao ja... to je moj posao, imam danas radionicu, ajde da odradimo to 3 sata, počistimo i završio se dan, nego upravo to koje ćeš ljudi sresti danas, kakve ćeš priče čuti, da li ćeš pročeskati sa njima kad se završi cijela ta radionica. Tako da to je ono što zapravo i jeste kao, ovo jeste naš posao, ali je i hobi sa te strane, zato što mi zaista uživamo u svemu tome. I život. Znam ti kako kažu, ko radiš ono što voliš, pitanje je da li ti onda radiš uopšte, nego prosto nemaš osjećaj da radiš nešto što ti je teško i mrsko ti da radiš i da te u principu ispunjava. Atmosfera na vašim radionicama, baš ono što ste rekli, jeste ta vesela, pozitivna energija i kreativaca na sve strane, da to mene je iznenadilo, na radionici koje sam ja bio, bilo je mlađih od mene, bilo je starijih od mene, ali da su svi bili prosto jednaki tamo i svi su bili znatiželjni, radoznali i postoje neko dečje, neka neiskvarena sreća, kao vidi šta sam ja nacrtao, vidi šta sam uradio. I da je to jedan sastavni deo ovog što radite i da je to što ste same rekli, da prosto usrećujete ljude barem na kratko, da mogu da zaborave brige i neke možda teže misli. Da li je to ono što sad vas gura dalje? Uh-huh. I opet što sam postavio pitanje, kakvi su vam planovi, ne samo pored toga da se širite van granice Srbije, nego da li imate ideje šta možete dalje da radite, na koji način da proširite ovu vašu ideju pored te videoteke i slanje paketa. To još mislim da je sjajna stvar, kao do it in your own home. Kako su vam planovi? Jel planirate nešto specijalno, da li smete da otkrivate u suštini, ili prosto želite da zadržite sa zaslat samo za sebe, ali da ljudi znaju šta mogu da očekuju. Ili barem eto neki savjet. Nešto. Pa što se tiče nekih planova za budućnost, nije sad da imamo neke konkretne. Dosta dugo smo bili fokusirani na videoteku i to nam je bio glavni fokus tokom prošle godine. Ono što definitivno imamo u planu da se više posvetimo toj platformi. Trenutno imamo nasnimljenih 11 tema. Tako da je u planu da se to polako širi i trenutno je u jednom modelu, imamo planove da se promeni malo koncept svega toga, da ne bude ono samo klikneš jednu temu, odradiš, nego da malo to izgleda sve drugačije. Što se tiče samih radionica, pa kažu kad je nešto dobro, ne treba ništa menjati. Sjajan odgovor, da. Šalu na stranu, sigurno će se nešto menjati. Uvek gledamo da imamo dobar feedback od naših učesnika, da vidimo kako se menja situacija, kako se menja vreme, kako se menjaju trendovi. Da li će to biti od načina na koji se oglašamo na marketingu ili načina da li ćemo osmišljati neke teme, ali ono što za sad jeste sigurno da trudimo se da ovo ostane ovako kako jeste, jer upravo po tome i jesmo prepoznatljivi. Ono što se provlači kroz razgovore u podcastima koje sam ja vodio, od kreativaca koje čujem, da je jedna reč, a to je upornost. Da je upornost vrlo bitna, bitan deo svega što rade, i da i oni osjećaj kad misliš da nisi nešto dobro radio, da prosto padnemo, podignemo se, nastavimo dalje. Šta mislite da te vas karakteriše, vaš posao i ono što vas motiviše da radite? Pa ja mislim da se ta upornost videla
kroz naše ove neke momente za ovih 5 godina od same te korone i do raznih nekih poteškoća možda ili prepreka koje smo imali na putu. Nama je dobro u svemu ovome što smo nas dve krenule ovo zajedno da radimo i onda i kada te upornosti malo zafali, tu smo da jedna drugu gurnemo da poguramo. Mislim da je to jako bitno kada se započinje neki posao, bio to kreativan ili ne, da imaš taj feedback od tako bliske osobe koja može i da ti da eto, neku drugu perspektivu, da te pogura kad je tebi teško, jer mi pored toga što radimo, naravno svi imamo svoje živote lične, je li tako? I onda nekada, na primjer, kada je Aleksandra u nekoj u gužvi oko, ne znam, kada je planirala venčanje ili tako nešto, onda se ja trudim da ako mogu, koliko da mogu da je pomognem, uskučim u njen deo, ona je tako meni kad sam se porađala. Tako da jako znači što smo tu jedna iza drugu. Jer niko neće razumeti kroz šta ja prolazim i koliko posla i stresa ima koje niko ne možda pretpostavi da postoji, jer je sve tako lepo, radionica. Svi su srećni, zadovoljni, a tu ima 450 mailova i 700 poziva iza. Niko to neće razumeti kao Aleksandra. Niko neće razumeti kao ja, tako da nama je drago eto što smo tu jedna za drugu za te teške trenutke. Jeste, to je mnogo značilo i značilo što smo i u momentima imale iste poglede na sve to i različite. Jer upravo to kad neko ima različito mišljenje, jeste moment kada kreativa stupa na scenu. Ajde da vidimo, ako ti imaš jedno viđenje, ako ja imam drugo, da li ćemo napraviti kompromis, da li tvoje bolje, da li moje gore, ajmo da stavimo na papir. I zato ono i su se dešavale sve te promjene, jer je svako od nas videla nešto možda malo drugačije i ajde da to primenimo ili e ovo ne valja, ajde da izbacimo. A kad je neko možda sam u svemu tome, nema taj moment da se vidi druga strana medalje ili neki možda drugačiji put. Ovako smo jedno drugoj bilo i svesti i podsvesti. Nema tog objašnjavanja koje mora da postoji kad radiš s nekim, što nekad zna naravno biti naporno, jer ti misliš da si u pravu, pa kao sam moram 3 puta da ti kažem zašto sam u pravu. Znači, nije bilo nesuglasica oko koncepta, niste se nikad... oko nekih glavnih stvari ne. To je bilo, ja mislim, olakšavajuća okolnost. Ono što je bila srž, tu nikada nije bilo. Bile su neke tako finese. Ali upravo sam to ispomenula ne kao negativnu stvar, nego upravo pozitivnu stranu svega toga. Da. I ta naša upornost koja se baš graniči sa tvrdoglavošću kod jedne i kod druge, opet u pozitivnom smislu, ali to je kako smo zacrtali, tako ili nikako. Znači, makar ono i ne znam gde šta, pređemo peške da vučamo te stvari, da prelazimo šta god. Ne, ako smo rekli ljudima da će tako biti, ako smo mi zacrtali da tako bude tad u toliko sati sa tim i tim materijalom, to će biti tako i nema šanse da se izmeni. Pa sjajno, mislim, to je retka je stvar da dvoje kreativac se nađe i da postoje tako potpunosti razumevanje od toga da moramo sutra odmah da uradimo nešto. Ali nemojte tako, nije uskrati. Nije to i do. I olakšaće okolo, Sofija se znamo od srednje škole. Tako da, mi smo prvo bile prijateljice, pa smo onda postale biznis partneri. Da, mislim da nije isto kad su baš dve osobe koje se toliko možda ne poznaju, uđu isključivo poslovno, nama se konstantno preklapalo to poslovno i privatno, tako da možda nekad i kad bismo se poslovno posvađale, onda je privatna strana uvela kao aj spustimo loptu, ipak smo drugarice. Da. Da ne bacimo sve tu vodu, tako da Nije sve bilo glatko, mislim ne možemo to reći. S kim god da ulaziš u posao, uvek će biti imali smo mi teške trenutke. Da. I momente kad se nismo slagale, ali smo radile na tome da to rešimo. To je bilo najbitnije. Komunikacije. Komunikacija je jako bitna. Komunikacija je jako bitna, što je nekad teško kad imaš dve jako uporne, da kažem. Da. Ne tvrdoglave, jako uporne. Ali uvek nam je, kad smo već izgradile slika i cirka, brand je bio iznad svega. To nam je bilo najvažnije da održimo. Nije bitno da li sam ja u pravu ili da li je ona u pravu, nego je bitno da to sve stoji na nogama. Zacrten cilj i to je neka zvezda vodilja, želite to da postignete i sad prosto... Da, kad je u pitanju slike, ne postoji šti, ne postojim ja, znači slika i cirka je kao brand, to je ono najbitnije i sve radimo dobrobit toga. Ako se sve ostalo raspada, ok, kao naćemo način, Hanza, podalekimo, zakrpimo nešto, ali kao to brand kao brand, ne sme da se dira i ne sme ništa da stane na put ono između toga. Jajno, mislim, za neko koji sad
ima neku ideju i sad čuje vašu ovakvu priču o tome kako ste od jedne sjajne ideje došli do ovog stadijuma i do ovih ovakvih rezultata. Šta imate da poručite ljudima, eto, devojkama nekim koje drugarice se poznaju iz škole i žele da započnu ovako neki biznis? Šta biste im rekli, ono, koje bi bilo reči podrške ili upozorenja, to može tako na... Pa, ja bih savjet, na primjer, jako bitno da se testira to tržište i to smo mi dosta i gledale kad smo kretale, da li ima ljudi koji bi ovako nešto radili. Sad, pošto nekako mi se čini od kad smo krenuli, sad tih koncept radionice jako zaživeo kod nas u Srbiji. Da li su to sada druge slikarske radionice ili radionice vajanja ili radionice kuvanja, to je baš nekako, meni se čini, nije postojalo kad smo mi krenule. Tako da sada postoji baš onako dosta opcija na tržištu. Treba uvijek gledati po čemu ćeš se ti razlikovati od ostalih. To je, eto, glavno. Čime god da se bave, mora nešto da te istakne od ostalih ljudi u cijelom tom... Od konkurencije. Od konkurencije, da. To je isto kad sam par puta ja razgovarala sa i drugim preduzetnicima i sa studentima, često ovaj budem na fonu. Naša je bila ta mala prednost što smo prve ušle u tržište u tom smislu kao naš koncept, ali čak i kad se neko pojavlja sad da radi nešto što već postoji, upravo to mora da izgradi jak brand i to je ono što povezuje sa ljudima. To je kao sada što ima 10 gaziranih pića, ali ćeš se prvo setiti Coca-Cola. Znači, mi ćemo biti Coca-Cola. Nije reklama. Daleko bilo, nije reklama, ali hoću da kažem nešto po čemu, da li su to boje, da li je to način komunikacije, da li je to usluga, šta god, marketing, kako će se neko pozicionirati putem društvenih mreža, danas u društvene mreže sve, da li ćeš postavljati, kako ćeš postavljati, da li će to biti unapred sve isplanirano ili ćeš se truditi da budeš spontan. To su neke nijanse koje zaista prave razliku između kompanija, preduzetnica, preduzetnika, kogod da se upuci sve vode i da mora da ima po meni prvi plan kako će izgledati taj brand, a kasnije ono da se odradi taj sales moment i slično, jer generalno za naše radionice nije postala potreba u smislu, mislim, nismo mogli ni da istražimo tu potrebu kad nismo imali sa čime da uporedimo. Znači, mi smo stvorili potrebu da ljudi dolaze kod nas. Isto tako i želim da ohrabrim ako se neko pojavlja kao ja ne znam da li će ići ovaj proizvod ili da li postoji potreba za ovom uslugom, pa onda je stvori. Stvori ti kroz svoju prodaju, kroz svoje društvene mreže, kroz svoj način na koji ćeš pričati o tome i to predstavljati. Sve će naći svog kupca. Samo moramo mi da znamo kako da se pozicioniramo. Da, i treba da se testira. Ja, to je isto. Ja mislim da često ljudi kada smisla neku ideju i hoće da radi novi posao, drže to za sebe jer da niko ne ukrade, a mislim da taj moment komunikacije sa drugima zapravo razradi tu ideju na neki drugi nivo. Tako da jako je neophodno pričati što više sa ljudima o onome o čemu razmišljate ili što želite da radite, zato što će vam dati milion drugih perspektiva koje vam nikad nisu pale na pamet, tako da ne treba se škrto držati toga da se krije. Da, slažem se. Mislim, opet to ni ne treba ni da obeshrabri ako će neko reći ma to ti nikad neće proći, ma to nema. Ne, mislim, to znači da nama neko nije rekao pa eto šta se desilo. Ali upravo to znači se uvek čuti drugu stranu i pričati sa drugim preduzetnicima, jer nekad možda neko ko nije u tim vodama, koliko god je drugačiji proizvod ili usluga, ne zna na pravi način da savjetuje, jer nije neko koji to osjetio na svojoj koži. Tako da po meni je uvek savjet da budući preduzetnici porazgovaraju sa postojećim preduzetnicima, jer će najbolji insight i generalno i Sofija i ljudi sa kojima mi razgovaramo svi nesebično delimo neke savete. Tako da tu se pravi uvek neka mala zajednica i mreža ljudi da postoji jedna ogromna baza znanja. To je, mislim, sjajno. Krenuli ste da pričate o tome, taj proof of concept i benchmarking. To su sve sad neki procesi koji prilikom kreiranja i razrade ideje prosto budu normalni koraci. Vi ste prve krenuli sa ovim konceptom na tržištu, tako da pretpostavljam da niste imali nešto previše od koga da naučite i da ste dosta stvari radili same. Tako. I da je to još prosto dodaje određenu vrednost, a i snagu i sad prosto samopoznanje i u to da prosto znate o čemu pričate.
To jeste tako, ali ja mislim da je bitno naglasiti da mi najviše gledamo šta sledeće da radimo, u smislu kako da unapredimo radionice, tako da se ne oslanjamo toliko na tu staru slavu, da kažem, da. Zato što i same smo svesne da se sad pojavi ja da idem, ne znam, u jednu prodavnicu i otvori se nova pored koja je mnogo bolja, ići ću u tu drugu prodavnicu. Nekad ima taj moment lojalnosti, ali ako je usluga 100 puta bolja, naravno ću ići u ovu drugu. Tako da mi uvek gledamo kako da unapredimo i svoje usluge. Iako smo, što je pričala Aleksandra, trudile se da to dovedemo do nekog nivoa kog se držimo, ali uvek može nešto da se popravi. Tako da nikad nismo sele i kao, to je to, mi smo sad napravile ovaj koncept, sad samo eto da nađemo ljude da rade, mi ćemo sedimo kući. Znači nema odmora, je li da to? Nema odmora. Ali to je i jeste ono što je generalno kod preduzetnika. Nikad ne postoji taj odmor u smislu da ti nećeš razmišljati o tome. Što se kaže profesionalna deformacija. Ja ću ući u kafić i možda ću već skenirati. Ovdje možda ovoliko ljudi, ovdje će se pređe, šta ima ovdje ponudi od pića. Nešto drugo će biti, odem kod nekog u goste, pogledam slike na zidu, možda ovo može da bude kao neka radionica korak po korak. Tako, nikad se neće ugasiti taj moment kao, sad definitivno mozak off i ne razmišljamo o poslu. Što se dešava kad imamo posao 9 do 5 ili koja god da je smena u pitanju. Ali to jeste ta čar, jer upravo ako bilo ko dozvoli u svom biznisu da dostigne jednu tačku, nivo kvaliteta neki najveći, i da samo stoji tu, kvalitet će samo tići negde drugde dok stagnira i ne menja se. Tako da uvek mora da se radi na tim nekim sitnicama malo po malo, baš zbog toga što se menja vreme, menjaju se ljudi. Neko ko je pre 5 godina imao 20, ima 25, sad će doći kod nas, ali naravno mlađe generacije ne razmišlja isto, tako da moramo uvek da pratimo te neke stvari i šta može da bude drugačije i bolje. Svaka čast, devojke, hvala vam puno što ste izdvojili vreme da budete gosti u našem podcastu. Želim vam da nastavite ovako kao što ste do sad radili i da razmišljate o novim stvarima i da prosto vašim primjerom dajte drugima kao i do sad i mnogo energije, elana i dobrog raspoloženja i slika i cirka postane sinonim, što već mislim i da jeste, za kreativu i za dobar provod uz cirku, ali može biti bez alkohola. Može i u sukiće. Hvala vam puno. Nadam se da ćemo se vidjeti još koji put. Na radionici. Ja ću se potruditi da dovedem i svoje prijatelje da prosto podelim s njima i utiske i da upoznam i vas. Za sve vas ostale hvala vam na pažnji i da kao svaki put na kraju svakog podcasta kažem like, share i subscribe. Ovo je bio Bits and Bytes. Hvala vam na pažnji i do sljedećeg slušanja i gledanja. Pozdrav!